suvi kašalj, visoka temperatura, slabost, bolovi u mišićima, u nekim slučajevima i kijavica. To su simptomi oboljenja COVID-19. Ukoliko je neko bio u kontaktu sa osobama kod kojih je potvrđen koronavirus ili je putovao u zemlje u kojima je veliki broj obolelih, a ima ove simptome, ne treba da se javlja kod svog lekara, već da kontaktira Zavod za zaštitu zdravlja dr. Batut ili Zavod za zdravstvenu zaštitu Vojvodine. Koronavirus se prenosi kašljanjem i kijanjem i direktnim kontaktom sa zaraženom osobom. Na površinama stvari ne preživljava dugo. Period inkubacije u proseku traje 5 dana. Što se tiče vremena trajanja bolesti, to je prilično individualno, je li tako? Ako imaju samo kašalj i temperaturu, odnosno groznicu, onda će trajati kraće do 2 nedelje, a ukoliko imaju teže oboljenje kao što je upala pluća ili, ne da Bože, još neko teže oboljenje kao što je disfunkcija drugih organa, tako onda može da traje i više od mjesec dana. Da li se naši sugrađani plaše novog virusa? Ne plašim se. Ali ne znam, neki kažu da je to kao strašno, da je to virus opasan, da treba da se sklanja od toga. Plašim se za mlađe, ne za mene, ja sam već matora, znaš, ali imam decu i unuke, praunuke već. Plašim se. Mislim da svako normalno se plaši nečega što je brzo, opasno i što se teško kontroliše. Bitno je dobar imunitet da steknemo, da pijemo limunade, belog luka da jedemo, sve što je zdravo, da pojačamo malo ishranu. Moje dece imaju svoje vlažne maramice koje nose, često pranje ruku, mislim inače kada peru se ruke. Ništa, vitamine, voće, povrće, sveže i to je to. Virus nije smrtno opasan, a najgori ishod se javlja kod osoba starijih od 60 godina ili sa ozbiljnim hroničnim oboljenjima, dok kod dece mlađe od 10 godina nije zabeležen ni jedan smrtni slučaj. U apotekama u Staroj Pazovi saznajemo da su zaštitne maske rasprodate, međutim sporadično se mogu naći i prodaju ih po nekoliko komada. Sredstva za suvo pranje i dezinfekciju ruku stižu redovno u apoteke, međutim vrlo brzo se rasprodaju.